S. Dobar dan, znate šta je ovo? E, tako u Leskovcu, ili da kažem u Leskovac, cvrči ovih dana. Jao, odmah mi voda curi na usta. A znate da je sinoć počela i čuvena Leskovačka roštiljijada. Jao! Šta ću kad volim pljeskavicu? Ja ne mogu sad da ne poželim jednu takvu, što bi mi legla. Ali hoću da miriš onako lijepo. Leskovački, kako to da postignem, pitam organizatore roštiljijade, Ivana. Jako je bitno da se to peče na umerenoj temperaturi. Dobro, to znam, dalje. Za vreme pečenja potrebno je stalno premazivati uljem. Dobro, znači nema ništa na brzinu. To treba raditi onako na tenane i sa zadovoljstvom. Glavni sastojak jeste ljubav. E, ljubav na usta ulazi, znam. Jel tačno to, Tamara? Tamara je moja koleginica, evo je u studiju, original Leskovčanka. Jel ti tako praviš roštilj? Tačno je, tačno. Meni mama tako pošalje. Dobro. S ljubavlju iz Leskovca. I ja to direktno na ulje razmrznem, odmrznem, spremim pravi Leskovački roštilj u Beogradu. Da, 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 dobro. Jel ti treba još nešto? Pa čačkalica samo na kraju. Čačkalica. Čačkalica i to je to. Pozdrav za Leskovac. Da rezimiramo, meso, ljubav i čučkalica i ništa nam više ne treba da nam u kući danas sve zamiriše na dobru pljeku i na Leskovac. Bravo. Hvala Tamara, ajmo pravim pljeskavice.